Trenutno raspoloženje u plemenu je opalo nakon što smo se podijelili. Ima malo smo svi napeti zato što smo gladni, nemamo vatru, neispavani, iscrpljeni smo, mislim, lično ja umirem, baš nemam snage. Samo tri dana nisam jeo ništa, sam kokosa, tako da... Ne jedem tri dana, nemam više ni želju, tu sam pravila. Jer ako se ljudi ne budu borili, ja ću ležati, jesti kokos. Ali zar nisu rekli da neće? Zar nisu rekli kako ja se neću mrdnuti, neću za ko se neće boriti? Nisu rekli kako oni nisu tu da se bore, nego da budem bude lepo, oni su maneken. Ko je što? Oni su već, pa nemojte da zezati. Ko je maneken? Znači što sam ja u depresiji ovde. Šta su rekli da će da rade? Da će oni da se zezaju ovde? Ko je to rekao? Da su ja to sve razveli. Pa ne je meni rekao. Zezat ćemo se malo i onda kad izbacimo nekoga, on negde ode, pa kad ispadne i drugi. I na kraju smo svi tako zajedno. Pa ja sam danima slušala, mislim, od njih, ono kako će oni, mislim, znaš, kao ipak to, oni su fizički nemoćni, oni ovako, oni onako, mislim, to, i to stvarno ispije energiju. Možda neko moj, ja generalno mogu sa svakim, ali ja ovde danima slušam podela na njihove, na naše, mislim, ja to ne vidim. Ja vidim ljude koji su fizički spremni i ljude koji nisu. Ljudi koji su ovde došli u Survivor i ljudi koji su došli da se z***aju. Bilo to. Ja ovde nisam došla da se izbacujem, da se igram i da se družim. Ja prijatelj imam dosta. Htela sam probao nešto i to na kraju ispod, uopšte nije to. Znači, super divno, krasno, naravno ću svakoj borbi dati sve od sebe. Ali kad izgubim oči prva da budem tako i izaći napolje. Niste sami, tu nije samo. Dakle, jako je bitno na neki se način uklopiti u cijelinu, u kolektiv. Jel, konačno taj kolektiv odlučuje da li ćeš ostati. Ali dobro, i u pravu je onaj deo da, ono kao, pa dobro, ne fatamo ozbiljno. Pa on više tako kaže. Da znam, kao što si vidio jučer, da je, on hoće da ispod nekog samo to razjasnimo, nema potrebe mi između nas. Same okolnosti diktiraju da morate neke stvari ozbiljnije da shvatite. Iz tog razloga sam ja i reagovao. Ja razumem da su neki od nas fizički više spremni u odnosu na druge, možda, svako ovde ima neki svoj kvalitet koji treba iskoristiti, ali ono što ja želim jeste da u najboljoj mogućoj meri to što imamo, to znanje koje imamo ili mogućnosti, iskoristimo. Meni nije krivo ako izgubim, ako vidim da smo se trudili. Da, no, jer točno. Jer nam je vatra ali potrebna. Ali ja sam uvjerena da nitko ovdje neće se ne trudi. Ne sad. Mislim, s jedne strane da je odlikašica rođena, dakle, super onako ono što zacrta, a možda malo fali ovog nevenog, ovog, it's okay, ono, ma bit će, bude bilo, nebitno je. Ma bitno je. Nebitno je. Kada je slučaj je bitno, jer nisam... Prosto sedim ovde i ne znam šta ću da radim, eto. Aha, pa onda morate imati. Da. Mislim, prosto ono, eto. Okay. Nervoza može pojesti puna energije. Nervozu ćemo izbaciti vi. Točno. Nervoza ne smije biti jer opterećuje i ljudi rade krive korak. Gledajte sam ovaj tamo što ne kreće. Traži pažnju i pravi problem gde problema nema. Jel shvataš? Zašto trošite energiju nepotrebno? Da. Pa ne, ja pokušavam da objasnim. Ne, ali ti potreba. Ne razumeš, ja neću više ni da pokušavam ali šta da radim. Ali nema potreba, jednostavno. U ostalom, starija si, razumna si, treba da sagledaš stvari, samo budi pravedna. Nemoj da staješ na vinu stranu ako vidiš da ona greši. Niti na bilo čiju drugu. Ako ja grešim, nemoj nikada staneš na moju stranu. Ja ne znam ko pravi problem, evo me, u pravi čas. Ko pravi problem? Ko je učer pravio problem oko jela? Ja nisam bila umišana. Kad sam te zamolila, jedan centimetar, valjda znaš da bi, valjda nisam toliko invalid da ne mogu pomagati. Znači, lijepo sam te stvarno kulturno zamolila. E, da. Ja ti to ne bi nikad uradila. Nisam sad mene... i neću nikad. Pa ja ne... Znači, da si mi tražila stanija, pomozi mi, donesi mi vode, umirem žedna, sam stanija, sveži mi pertlu. Ali imala sam bilo razlog ja bi ti pomogla. I meni su isto bile ruke. Od čega bila ova svađa? Oko totalne gluposti. Napravili smo metlu, ali smo samo jednu metlu napravili. I to je naš problem, počeli su se svađati ko će da mete sve to. Svaki ima svoju priču. Znači, sve su krive. Sve su krive, ne kreš. Neće im ja biti sudija. Glavni krivac je taj višak vremena jer ne rade apsolutno ništa. A mogu da rade?
Mogu da samo kad bi vam poželjela, nego ne želja ništa rada. Dobro, okej, okay, evo, rješeno to. Znaš, nemoj više to onda tražiti. Nije ni tražila, to je to, ti Stanija, onda malo više budi sunama, pokaži više da si sa žensku stranu, ne mislim to. Žene, ja sam to. Sa vama. E, i to je to, ajde. Ovdje imam mnogo pobitni raboti, kako da preživeme, kako da imame ogan, kako da imame hrana, kako da imame krevet kaj da spijeme. I to mislim da je mnogo pobitno i normalno i borbite što se protiv drugoto pleme, od toga da se karat za nekoj sitnici, što ja iskreno ne ni razbrav zašto se skara, ali sigurno to biće nekoja sitnici i stvarno nemaše potreba od toga, bukvalno. Jer se ja se smirija i se je okej. Okay. Pa nema, niko nije rekao da mi trebamo izgradimo kamp, niko nam nije rekao da donesemo, da pokrijemo sve to, niko ništa nije rekao, ali smo to radili. I radimo svaki dan po nešto, sad ćemo da radimo Pimp My Camp. To sad, Pimp My Camp. Pimp My Camp. Bok on pa. Bok. Dalje, ali možemo ovako, vodoravno. Nemoj tu veliti. A ne, ovako, e. Ja li, na ovu stranu. Ekipo, došao je recept za večeras. A? Čekaj da se, pogavica u sjenu. No, ništa to ne pravi. Kako ne pravi? Bolje, ovako ne pravi. Stranac. Za pogavica želi biti u sjenu. Ocat, okay. Samo na vi. Ajde. Ne na vi, nego na... Na vaše visosti. Ajde da čita. Seci. Pa ih lomi, pa ih opet seci. Znači na sitno, kosano, kako god. Zakopaj. E, zatim zakucaj. E, onda pređi na šta god. Kopaj ili zakopaj? Kopaj ili zakopaj je sve isto. Nije. Zakopati znači staviti nešto po zemlju. E, pa a ono. Znači a kopati, kopati, kopati da pre da radi, da dobijamo mišiće. Dobro, onda kopaj, ajde, i onda kucaj, šta god. Ne znam, ovaj rukopis mi je malo nepoznat. Nešto na Indiana Jones. Dakle, uključiti kliker i nešto fizičkog, nešto spretnosti i caka je na kraju u pitanju. Seci, lomi, seci, kopaj, kukaj, a? Šta piše? Sezajmo. Ko je to vaše? To je sigurno na hitu. Ajde, kada ću taj glas. Seci, lomi, seci. Seci, lomi, seci. Ano, počinu na rodnje, majke mi rodnje. Seci, lomi, seci. Kopaj, kucaj. Kopaj, pređi. Pređi, valjda. Pređi. Nije ovo pređi. Ovo zanemarite, kad dođe vrijeme, razmišljat ćemo o tome. Znamo. Znamo što znači ova borba. Spremni, sad smo komentarisali, nismo baš. Jer smo kompletno pleme iscrpljeno, ali da ćemo sve od sebe, kao ja sam rekao da damo sve od sebe i možda uspijemo nešto da napravimo. Pa imat ćemo neko ***nje da sečemo, da lomimo, prođeš kroz to, onda ćemo imati opet kroz neki pesak ili blato. Više ovo nikad neće čitati poruke, drugi put ću zadržati za sebe i... Nije, ali pa ima pravo da pričam, zar ne, ovo igraj. Pa znam, pa ovdje ja se zezam, pa šta sad da radim? Pa šta, znaš da više ti šta da radiš i to je to. Pa dobro, ali imam ja pravo da protumačim kako ja želim, zar ne? Dobro, gospodine političaro, vi uvijek imate pravo da protumačim. Naravno, kao pravo. I ti. Ja, zato i da je tako stanje u državi, vašo i naš. Jel, bitan taj imunitet. Ne, u našem plemenu to ništa. Naravno da bi nam bilo drago. Možete daj mi da grom ja. A koje od vas ne želi onda da ide? Pa, zajebavamo se, Marko. Osjećam. Da, ono, znaš, ono, ko da se lagano spremam za olimpijadu. I ako zeznem, joj, katastrofa. Ali nije baš sve zajebavanje, ajde da budemo malo iskri. Pa ne, pa naravno da je bitan, ali nije za presudan. Znaš, zašto ako tu sediš, a mene boli kičma od onog što sam dizao juče, onda je veoma bitno. Što? Pa ne, ali kažem, bitno je da nas ima više. Pa ti znači ćemo svi dati sve od sebe. Oni su rekli da im nije bitno, ti si mogao reći da ti je bitno i šta sad? Ne može se sve gledat kroz zabavu, što on realno i u pravu. Mislim, ne možemo mi. Ali ona, i realnost je da, naravno kad dođemo na borbu, da nećemo sjesti kao primadone i naravno da će svako dati sve od sebe maksimum. Ne, ne, Bože, da smo u njegovom. Ajo! Od
Od sad, pada ujedinjenja, plemenama Tambo i Boruka će neprestano odmeravati snage u borbi. U Survivoru postoje dve vrste borbi, borbe za nagradu i borbe za imunitet. I obe su veoma važne. Nagrade olakšavaju život na ostrvu i pomažu plemenu da napreduje, dok drugo pleme često trajno gubi šansu da osvoji prednost za koju su se borili. U borbama za imunitet plemena se bore za najvažniji predmet u Survivoru. Totem za imunitet. Pobeda garantuje opstanak plemenu, dok gubitničko pleme mora da izbaci jednog svog člana. Ali ni jedna pobeda ne traje večno. Svaka tri dana dolaze nove borbe i nove šanse da pobedite. Ili budete pobeđeni. Matambo i Boruka, dobrodošli na prvu plemensku borbu. Hvala. Kako ste zadovoljni vašim poglavicama? Super. Može bolje. Držite. Vi? Cool. Ovi odlično, vi cool. U redu, danas se borite za najvredniju stvar u Survivoru, to je totem za imunitet. On je danas napravljen u obliku boga Sibu, koji je vrhovni bog i zaštitnik lokalnih plemena, tako da je bilo vrlo prirodno da on bude i simbol plemena koje će danas pobediti i nositi ovaj imunitet. Sa druge strane, pleme koje danas izgubi ide na plemenski savet. Tamo će morati da izglasa jednog svog člana. Međutim, ono što je vrlo važno, izglasani član plemena koji ide na plemenski savet neće ići kući, već odlazi na ostrvo odbačenih. Tamo će se boriti u duelima do samog kraja. Ukoliko izdrži do samog kraja i pobedi sve duele, vraća se u ujedinjeno pleme. Još jedna stvar koja je jako bitna, koju moram da kažem, život na tom ostrvu nije nimalo lagan. Nemojte misliti da će tamo da se baškarite i uživate. Biće vrlo surovo ove godine. Tako da vam ja predlažem da se žestoko borite da ostanete u ovim plemenima u kojima ste sad. Da li je to jasno? Jasno. Jasno. U redu, poglavice, istupite. Dakle, ovako, uloga poglavice će danas biti veoma važna. Od vaše taktike će zavisiti u mnogome koje će pleme pobediti danas, a koje će izgubiti i uopšte kako će teći današnja borba. A evo vam pravila borbe. Dakle, danas ćemo da vidimo kako se snalazite sa različitim alatkama u borbi. Također, svaki član plemena koji će danas učestvovati, s obzirom da su takva pravila, striktno će znati šta treba da obavi u današnjoj borbi, jer je borba sastavljena iz više faza. Idemo na pravila. Dakle, prvi takmičar uzima pajser i trči preko ovog debla, dolazi do sanduka i oslobađa lopatu. Drugi takmičar uzima lopatu i otkopava sekiru koja se nalazi u pesku. Treći takmičar uzima sekiru, mora da prelomi drvo koje vidite tamo, ono oslobađa dve testere. Četvrti i peti takmičar moraju testerama da istesterišu daske koje vidite tamo. Šesti i sedmi takmičar tim daskama moraju da naprave most do platforme. Osmi i deveti takmičar uzimaju ove kutije koje vidite ovde, moraju da skupe kompletan alat koji se nalazi na borilištu, da dođu do platforme, da oslobode čekić koji je privezan na stolu za platformu, tim čekićem da ukucaju tri poslednja eksera u sto u platformu i zatim da ovu kutiju stave na isti sto. Pleme koje prvo stavi kutiju na platformu pobeđuje i osvaja imunitet. Pored toga, pobedničko pleme danas će osvojiti kompletan alat koji se nalazi na borilištu. Poglavice, vi ste, bez obzira na ishod današnje borbe, bezbedni na plemenskom savetu, dakle za vas ne mogu da glasaju, ali od vas zavisi sudbina vaših plemena. Vi ćete danas morati da odradite taktiku, odnosno ko će u kojoj fazi borbe učestvovati. Za to imate minut vremena, borba može da počne, pripremiti. Dakle, poglavice su ovako odlučile. Nikola i Milan započinju borbu. U redu, Nikola, Milane, spremite se za borbu na moj znak. Za imunitet spremni, 3, 2, 1, sad! Borba je krenula. Nazad, nazad, vrati se nazad. Idemo, prvo je pao Milan. Uhvatite ritam, morate dotaći nogom boju na kraju. Tako je, idemo dalje. Nikola, čekamo Nikolu da pređe preko ovog bruna. Oh!
Damjan Milan uzeo je lopatu, mora da se vrati nazad.